bio sa zdravljem i tako dalje. A evo te opet pušiš, čoveče, pa kako? I tu je i čašica. Rekao si da više nisi poročan. Kad sam imao socijalnog radnika vaspitača, Čaleta, počeo pušim u 9. godini. Neposlušan, nisam bio kriminalac, delikvent. I kako sad ja ostavim pljuvu, mislim. A kako si sad zdravstven? Hvala Bogu, ver. Znaš ono, bio sam, a, dobra, ja sam bio. Ti malo, 4 godine sam se. Pretoram, ja popijem sad i vino i čašću, ja, znaš. Ali vidim da sam normal, znaš ono, sa šikom, znaš.